malo trucka. Ovo? Ovo je super! Mogu da te opet zavrtim, a mogli bi maleckim looping. Svaka porodica je čudna. Dobro jutro, Adame. Ali verujte, moja je najčudnija. Tata je Bigfoot. Šta sad sled? Brendiranje, patike, video igrice? Da, onaj Bigfoot. Ne izgledam tako, ali i ja sam Bigfoot. Wow! Maksimalno pazimo na okolinu. Čista nafta od ekstrakta. Čista nafta? Ha! Nemojte da me zezate! Svojom slavom i uticajem možete da ih raskrinkate, dok nije prekasno. Tek si došao, ne možeš da ideš. Koji je smisao slave ako je ne koristim da poboljšam stvari? Hej ho, hej ho, ovo je odvratno! Zašto su im potrebni stražari ako ništa ne kriju? Danas Bigfoot nestao je bez traga. Šta? Trebamo pomoć. Aj, aj, opet isto. Hej, momci, vežite se. A toliko o čistoj nafti i zaštiti okoline. Mama! Tata! A evo i viteza na svom belom konju. Definitivno da se vide. Dobro si ukapirala, mama. Ne razgovaraj tako s majkom. Hajde! A! Završimo sad s tim. Zajedno. Jesi za palačinko? Uvek. Ej. Oh, traperu. Nisam kriv što ne znaš da loviš.